akciju ćemo raditi zajedno Dom zdravlja Pirot i opšta bolnica Pirot, kao i lokalni domovi zdravlja u Babušnici, Dimitrovgradu i Beloj Palanci, a sve sa ciljem da građanima izađemo u susret i omogućimo im da urade pojedine preglede do kojih inače malo teže dolaze u redovnom radu. Šta je sada u planu? Ponudit ćemo ljudima pregled pulmologa, radit će se tumor markeri, radit će se ultrazvučni pregled abdomena, radit će se merenje pritiska i EKG. Uradit ćemo pored toga i glikemiju i krvnu sliku. Dom zdravlja će organizovati pregled dece i pedijatre u tom smislu, tako da o tome će više doktorka Suzana da kaže. A mi ćemo se potruditi da u bolnici izorganizujemo ove preglede koje sam već naveo. Svim ovim akcijama država želi da stavi akcenat na prevenciju i želi da podigne zdravlje naših stanovništva na jedan viši nivo, samim tim i svest o prevenciji kod ljudi koja mora da bude probuđena i mora da bude malo pojačana. Znači, naš zadatak je kao provajdera zdravstvene zaštite da cilj o prevenciji, da smisao prevencije, znači, podignemo na jedan viši nivo i da ljudima objasnimo koliko je to bitno. Država je to uočila i zbog toga se ovi preventivni pregledi dešavaju.